Od ove nedelje sve potrebne servisne informacije građani Obrenovca mogu dobiti na još jednom mestu. Na gradskom trgu instaliran je digitalni pano koji sadrži sve informacije od značaja, tvrde nadležni u opštini Obrenovac. Puštanje u rad infokioska na gradskom trgu u Obrenovcu predstavlja realizaciju poslednjeg segmenta iz projekta urbane bezbednosti koji je primenjen na našoj teritoriji i uspešno funkcioniše skoro pa dva meseca. Želja nam je da taman onoliko koliko inteligentni videonadzor, odnosno sistem videonadzora pomogao radnicima MUP-a, ali i samim građanima u smislu njihove bezbednosti, infokiosk pomogne građanima u njihovom svakodnevnom životu. Naime, građani će ovde moći da dobiju informacije svih vrsta, pre svega servisnih, počev od reda vožnje, zatim predstave koje će biti u pozorištu, filmskog repertoara i sve ono što ako ne uspeju da vide na Obrenovcu danas, mogu zaista da se informišu ovde. Vesti će svakodnevno biti ažurirane. Informacije o planskim isključenjima struje i vode moći će da se vide na ovom mestu. Idu nam uskršnji praznici, takođe bit će radno vreme, znači javnih preduzeća, prodavnica, apoteka i sve ono što može da im bude od koristi. Naravno, moram da pomenem takođe i vodostaj na rekama. Na svu sreću, situacija je apsolutno mirna i Tamnava i Kolubara i Sava, sve je to za ovo doba godina apsolutno normalno, ali ćemo se truditi da sve te informacije budu dostupne ovde na infokiosku. Moram da zamolim i građane za malo strpljenja, ovo je zaista nov projekat i za nas, platforma je takva da ćemo je ažurirati dnevno. Znači sve ono što budemo dobijali od informacije od javnih preduzeća, od vlasti, od svih ostalih, trudit ćemo se da blagovremeno bude ovde i da to bude zaista njima dostupno. Treba podsjetiti da je na trgu doktora Zorana Đinđića postavljena još jedna kamera. Važno je da kažemo da je na samom stubu iznad infokioska kamera koja snima 360 stepeni u krug. To je nešto što je takođe važno ovde da trg bude pokriven i sa jednom takvom kamerom, a i u smislu same zaštite infokioska od nekih neželjenih situacija, tako da zaista urađeno je softverski i platforma je takva i bezbednosno da to zaista mora dugo da traje i da bude u korist svih građana Obrenovca. Vidljiv prikaz informacija na najprometnijoj lokaciji u gradu predstavlja jedinstven način informisanja građana, istaknuto je ovom prilikom.